Deca u našoj kući uživamo i leti i zimi. Generalni sponsor serijala. I Tong, i leti i zimi, idealan termoblok. Najzdravije ono, brate, što baba kaže. Vidi, ne opterećuje mene to koliko je zdravo, jer ga brzo se živi. Šta imam od zdravlja ako sam non stop gladan? Jedem sve. I slano, i masno, i ljuto. Čvarci, što je majka pravila ishrane. Jedino što posle 8 ne jedem, ležem pre 12, ustajem u 6 ujutru, to mi je neki ritam, posle popijem kafu, posle prve vožnje jedem i to je to. Od ove zdrave hrane, brate, ja najčešće ne pijem kafu. U poslednje vreme ja dosta kombinujem s tijestom. Tako, mjesim, valjam, rolam. Ali nekako, nikako mi ne ispadne ko nasleći. To je kvalitetno. E sad, ako me pitate koju kuhinu izdvajam, uvek izdvajam talijansku. Ali volim i ovo druga. Sad ću, živ sam čovjek, ja. Meni ti je, brate, najzdraviji jogurt i zimi i leti. Aj, pljeskavica zbog proteina. Genetska modifikacija je realnost. I niko nas ne pita da li hoćemo ili nećemo. Pa ti vidi, hoćeš da modifikuješ gene za Evropu ili ćeš i dalje da izigravaš Srbina. Vidi, tvoja stvar. Ne znam šta ti kažem, Milo. Ja sam čovjek iz naroda. Volim prase da vidim i ovako, a kamoli pečeno. Ja bre kad jedem prasetinu, ne perem ruke 3 dana. Ma li vi znate da je soja zamjena za sve, apsolutno sve? Ma vidim da svašta stavljaju, druže, ali ne stižem, ja vi ga ne razmišljam, vozim, radim, šta ti kažem? Ejdu. Klopa, brate, piće, ribice, po mogućstvu, nešto, to je moj fazon, a ovo, zrnevlje i to. To je meni, brate, ženski fazor. Nekih dana sve zaređem kuvan. Kuvan i kukuruz, žitarice, bobice, klice. To se prodrmam pa kažem sebi, halo bre, pa nisi guska da toliko gutaš. Ma skupo ti je to, brate. Ma lože se, brate. Znaš ti koliko je postno skuplje od normalno? Ajde ono zbog crkve i rodbine. Svaki dan, brate. Hranite se kao i do sad. I brate, ja je izveo u jedan ono elitni restoran, znaš. Ona fina, kulturna, sve po pesu, glumica. A jede, brate, ko da je neka budala. Naručio ja neke ono medaljone, ono u zelenom sosu, ono ovo, ja razumeš. Njoj voda pošla na usta, brate, možda daš, joj je ponudio kulturno, znaš, kako izvoli, na ba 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 ba. A vidjeli se još jedno, 2-3 puta. Ćao, bela, bato, pa imun sam na foliranje, razumiš? Slabije žitarice, da. E, vidiš tu grešim. Pa, ljudi smo, grešni smo. Baj, oni se ja ptica na zobom i kljucam. A sa prasećom mas? Ode. Ara, nekoliko hoćeš, 1, 2, 3, 4, mogu da jednu ruku, nego da se ne povredim, da udarim glavom ove lopte. Obilno unošenje masti i šećera, bela smrt, jesti u kasnim večernjim časovima, pa ljudi non stop ubijaju sebe i onda dođu kod mene da ih ja lečim. Pa nemojte, molim vas, nemojte. Kao urme, švargle, bigdje, kobaj, sve to bata, krka, puni, tibu, u inat ovim degenericima zapadne. Zdrava hrana, pazi majkom. Sit je narod svega. Moj deda je uvek govorio ovako. Čiki, brate, mnogo je govana potrebno da bi se mi zdravo hranili. Ješćete vi govnje, vidim ja. Deca, u našoj kući uživamo i leti i zimi. Generalni sponsor serijala. I Tong, i leti i zimi, idealan termoblok.